Vidovdan, dan na koji se sve vidi. Ko je vera, ko ne vera. To je juče u Kruševcu, čestitajući građanima najveći srpski praznik, izjavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. E, ko je vera, ko ne vera na srpskoj političkoj sceni? Ko je prava, ko lažna opozicija, ko je spreman da stavi paraf da posle izbora neće u koaliciju sa naprednjacima? Zašto ih u istraživanjima javnog mnjenja nema iznad cenzusa? To ovoga jutra pitamo Čedomira Jovanovića, lidera LDP-a, i Boška Obradovića, lidera Dveri. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro, dobrodošli i hvala što ste ovde. Dakle, ajde da se prvo osmrnemo na ove događaje koji su za nama. Imamo rezoluciju o Srebrenici usvojenu u Crnogorskom parlamentu. Dakle, imamo reakciju Beograda, imamo reakcije iz Bosne i Hercegovine, imamo reakcije iz Zagreba, iz celog regiona. A gde smo tu mi? Koliko nam je ova presuda Ratku Mladiću stavila jednu omču oko vrata generalno kao narodu? Ako mene pitate, ja moram da ponovim stav Srpskog pokreta Dveri da ovo nije ništa novo, da smo mi nekoliko decenija na nekom međunarodnom stubu srama i da se neprestano vodi jedna ista negativna kampanja protiv srpskog naroda koji se pokušava proglasiti genocidnim narodom, iako je upravo naš narod žrtva genocida u tom nesrećnom 20. veku, mislim pre svega na Drugi svetski rat i na nezavisnu državu. Dobro, imamo mi nekih zasluga u tome što nas tako tretiraju? Znate kako, u svakom građanskom ratu postoje zločini na svim stranama i nema sumnje da je u građanskom ratu bivšoj Jugoslaviji 1991. pa ako računamo sve do 1999. bilo mnogo zločina na svim stranama, ali izdvojiti jedan narod iz toga i baš taj narod proglasiti genocidnim i da taj narod jedini u tom antisrpskom Haškom sudu dobio preko 1000 godina robije, odnosno predstavnici toga naroda, najviši državni vojni funkcioneri, a da svi drugi narodi budu oslobođeni svih krivica i svih odgovornosti, priznaćete da niti je normalno, niti je pravedno. Dakle, tu očito iza toga stoji nešto drugo. Jer da je pravda i da je međunarodno pravo, onda bi valjda i drugi odgovarali za svoje zločine, a posebno oni koji su izvršili genocid još u vremenu Drugog svetskog rata. Dobro, a šta biste rekli, recimo, Čedomiru Jovanoviću 2012. godine, kada je izjavio da je Republika Srpska genocidna tvorevina? Pa ja mislim da ne mogu da razumem da postoji Srbin koji tako nešto može da izjavi ako on sebe doživljava Srbinom. Iz prostog razloga što je Republika Srpska... Šta to znači ako sebe doživljava Srbin? Pa ne, u smislu, ako se izjašnjava kao Srbin, ja ne mogu da razumem da kao Srbin može za najveću srpsku istorijsku pobedu u poslednjih više decenija, a to je nesumnjivo stvaranje Republike Srpske, koja je spasila taj narod na prostoru Bosne i Hercegovine od novog genocida koji je pripreman, da nazove genocidnom tvorevinom. To dakle, ne samo da je suprotno svim istorijskim činjenicama i našim nacionalnim i državnim interesima, nego i jednoj elementarnoj logici. Dakle, narod kome pripadaš je žrtva genocida. A taj narod neko proglašava genocidnim i ti se pridružuješ svemu tome. Ja to zaista ne mogu da razumem. Dobro, a jel vi mislite da smo mi kao narod dužni da poštujemo presude u Hagu? Ne. Ja apsolutno ne priznajem Haški tribunal. Smatram da je on jedan antisrpski sud, da je potpuno na suprotnoj strani od prava i pravde, da je sve što je urađeno protiv srpskog naroda, a da su svi drugi abolirani i zaštićeni iz meni nepoznatih razloga. I kako onda, sve vas ovo pitam da bih razumela, da u budućnosti vidite onda Srbiju kao zemlju koja poštuje koja prava, koja sarađuje sa kojim delom sveta? Pa to je veliki problem koji nam se decenijama ponavlja. Znači, taj neki svet, najčešće se radi o Zapadu, želi saradnju sa nama samo ako smo mi poraženi i poniženi. Samo ako pristajemo na njihove ucene i njihove diktate. Samo ako se odričemo dela svoje državne teritorije, kao u slučaju Kosova i Metohije. Dobro, i vi tome kažete ne. A čemu kažete da? A šta drugo da kažete tome? Ne, dobro, ali čemu kažete da? Gde vidite onda Srbiju? Srbiju vidim u zajednici evropskih naroda koja ima najbolju moguću stratešku saradnju sa Ruskom federacijom, što je danas interes i mnogih drugih evropskih naroda. Dakle, inače, mislim da je ta strateška saradnja između Evrope i Rusije, mimo američkih neprestanih mešanja i intervencija, zapravo prava budućnost i Evrope i Rusije. I negde u toj saradnji između Evrope i Rusije, Evrope nacija i Ruske federacije, vidim i mesto za Srbiju i srpski narod. Dobro, a vi sa tom Rusijom imate komunikaciju sa kim?
Mi tamo imamo jednu već poprilično dugu komunikaciju sa svim najvažnijim institucijama, od Ruske dume preko Ruske pravoslavne crkve do raznih naučnih, umetničkih, kulturnih udruženja, naravno političkih partija, pre svega sa Jedinstvenom Rusijom, i smatramo prosto da je to jedan naš istorijski saveznik koji, ako nam nekada možda nije pomogao, a bile su retke takve istorijske situacije, nikad nas nije bombardovao, nikad nam nije odmogao, nikad nije bio na suprotnoj strani od nas, i ne vidim ko drugi u Evropi može na taj način da se identifikuje kao naš saveznik, kao što to može Rusija. Dobro. I vi kad čujete ovo, vi kažete šta? Ništa. Baš ništa? Ne. To je njegovo mišljenje i ja ne mogu da čovjeku diktiram političke stavove. Šta očekujete od mene? Ne mislim da treba bilo kome da diktirate političke stavove, niti očekujem od vas da se raspravljate i svađate ako na to aludirate, nego mislim šta vi kažete, da li je to Srbija u kojoj vi želite da živite? Ivana, ja sam političar. Dobro. Nisam se školovao za to, ne postoji škola. Ja sam završio fakultet dramskih umetnosti, studirao sam ekonomiju, odrastao sam u ovom gradu i u njemu živim 50 godina. I ja kao političar ne mogu da polemišem sa sudskim presudama. Kao političar nemam pravo da ih ignorišem. Kao čovjek mogu da imam o svemu, pa i o tragediji mog naroda svoje mišljenje, ali mi istovremeno kao političara jako obavezuje i jedna vrsta odgovornosti koja je po pravilu izostajala u srpskoj policiji, zbog čega je naš narod plaćao strašnu cenu. Naravno da sam gledao juče i Kruševac i one mučne izveštaje u vestima sa Gazimestana. Ne morate da budete super Srbin da bi vam bile tužne, očajne one scene pretresanja monahinje i privođenja čoveka iz Podgorice koji je prišao i rekao: dajte ljudi, šta radite? Ne pretresajte torbu. Ne morate da budete četnički vojvoda da bi vam se steglo srce. Ali ja pamtim Gazimestan 99. Tamo sam bio. I šta ste videli? Bio sam ja. Bio je u društvu patrijarha Pavla, njegovog vozača, pratioca Grade, bio je mitropolit Amfilohije, bili su Artemije i Atanasije. I nas šestorica hodamo oko tog spomenika, ali šestorica nas. Dovezli su nas u Bovu, u oklopnu vozilu NATO, a to tad još nije ni bio KFOR formiran, mislim. To je bila američka vojska koja je tu došla zajedno sa Englezima. Nas su Englezi prevezli. Mi smo došli u Gračanicu i na svoju odgovornost hteli tamo da odemo. I pamtim taj naš krug oko spomenika. Patrijarh, onako vrućina je bila kao i juče. Patrijarh sa štapom onako ide koliko može. A iza njega smo mitropolit Amfilohije i ja, dok Atanasije i Artemije gledaju ovako, stoji i gledaju niz ono polje u srpska sela koje gore. I meni je Amfilohije kaže: ako pita Pavle šta gori, reci da gori seno. A Pavle, onako patrijarh, ide ispred nas i onim svojim ovako izmučenim glasom, ali reskim, koji čuješ, ne možeš da ga ne čuješ, ne mora da viče da bi ga čuo. On kaže: a kad je na Kosovu gorelo seno, da ne gori kuće. E to Kosovo i taj Vidovdan, kroz njega se prelamaju i sve naše tragedije, naše greške, naša slava. Tu mislim na tu kosovsku bitku i smešno mi je ovo što sada čitam po Twitteru i gledam u kajronima po televizijama. Ta za Bljoruči, či tako? Ja, suko balkanske vojske, neke tamo, mislim to. Dobra, ali, to, ali u tome... Ali ajde da pokušate da mi objasnite tu meru
vaše politike. Dakle, da li ste vi antisrbin ako želite da priznajete sud koji, recimo, evo, Boško Obradović i još mnogi u ovoj zemlji ne priznaju? Ili ste ko? Kakvu vi politiku mislite da ćete voditi? O kom sudu sada govorimo, Jovan? O sudu u Hagu. A kom? Imamo dva. Imamo sud za ratne zločine. Dobro. Koji je donosio određene presude. Između ostalog osudio za genocid Karadžića i Mladića. Konkretno, ne srpski narod, ne Srbiju. I imamo Međunarodni sud pravde koji je institucija Ujedinjenih nacija, koji postoji kad postoji Ujedinjene nacije, gde je Srbija tužena zbog genocida. Srbiju su tužili Hrvatska i Bosna i Hercegovina i obe tužbe su izgubili, odbačene. Jer ja sada treba da kažem da ne priznajem odluku tog suda. Ja priznajem odluku suda Ujedinjenih nacija. Poštujem je. Na koji način mi mislimo da živimo u svetu u kojem pripadamo? U kome sad gledamo kada će nas tići indijski soj korone, COVID-19. Mi smo danas integrisani više nego ikad. Ne možemo da budemo deo sveta, a da biramo koju ćemo instituciju prihvatiti ili ne. Ta Rusija sa kojom postoji ta naša sudbinska povezanost, pa je ona je glasala za formiranje tog suda u Hagu, mislim, sud za zločine počinjene na prostoru bivše Jugoslavije. Kina koja nas je spasila na početku pandemije. Da nisu stigli oni avioni, zaista bi prolazili kroz pakao koji smo samo gledali u vestima iz nekih drugih delova sveta. Pa i ona je dozvolila da se taj sud formira. To je doneta, odluka o tome je doneta na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dobro, ali sada... Pre svega zbog velike nesposobnosti i sa druge strane zaista teške okolnosti koje jako teško može neko u svetu da razume. Taj senzibilitet u globalnoj politici ne postoji. Mi smo nas završili na onoj lošoj strani istorije prvi put od kada postojimo kao narod. I ja ne znam zašto sebe dalje treba u to da ukopavamo. Dobro, a da li to znači? Jovana, nas je juče branio bivši izaslanik bivšeg američkog predsednika. Branio je pravo Srba da slave Vidovdan, je li tako? Dobro, Grenell, da. Jeste. Jutro sam čuo na radio stanici u kolima vest da je Čikago Vidovdan proglasio svojim praznikom kao znak poštovanja prema brojnoj srpskoj zajednici u Čikagu koja je učinila toliko dobrog za taj grad i za Ameriku. Šta hoćete da kažete? Pa hoću da vam kažem da su to gestovi u kojima treba da tražimo šansu da uspostavimo odnose sa tim delom sveta sa kojim smo u jednom trenutku bili u velikom nesporazumu. Odnose koji će našu decu poštediti i muke i u jednom delu i velike nepravde. Da li ćemo mi imati obavezu kao Srbija, ako tako razmišljamo, da donesemo bilo kakvu rezoluciju po ugledu na onu što je donela Crna Gora? Ako sve to priznajemo, ako želimo napred, da li će to biti jedna od naših obaveza? Rezolucija Crnogorskog parlamenta je isključiva posljedica nekog internog rata koji se vodi u okviru te čudne vladajuće koalicije koje je bilo zajedničko samo ambicije i želje da vide Mila Đukanovića bez vlasti. Onog trenutka kada su dobili izbore, oni su se praktično raspali. Crna Gora je usvojila rezoluciju o Srebrenici pre, ja mislim, 11 ili 12 godina. I zato u toj rezoluciji se ne pominje Srbija. Ne pominje se, nema Srbije u toj rezoluciji. U toj rezoluciji se vrlo jasno kaže da srpski narod ne može kao narod odgovarati za krivično delo genocida. To jeste teško, to jeste strašno što se desilo. Ali tu govori o individualnoj odgovornosti. Nema presude koji kažu da Srbi su genocidan narod. To krivično delo je formulisano nakon Drugog svetskog rata, mislim 1948. godine. Da je formulisano u vreme, da je postojalo kao krivično delo, da je koncept međunarodne pravde koji se razvija u 20. veku kroz svet koji se razvijao. Da je to tada, da je postojalo na kraju 19. ili početku 20. veka ili posle Prvog svetskog rata kada je Turska odgovorna za pogrom nad 1,5 miliona Jermena. Onda bi vjerojatno i oni za to odgovarali. Sada se donose političke deklaracije kojima se u političkom smislu oni za to sankcionišu. Ali nemojte više da ukopavamo svoj narod. Ja to nisam birao. Kako ga ukopavam? Nisam ja srećan
zbog mladića u Hagu ili Karadžića na nekom ostrvu Vajt. Ali? Jesam ja za to odgovoran. Ne, ne, ali šta? Ali, sam od, ali, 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 ali smo i on i ja. Prvo sam ja ovdje bio izdajnik. Ako govorite ko je prava, ko je loša opozicija. A onda je on postao izdajnik. Zbog čega? Dve potpuno suprotne politike. Što je seo da razgovara sa nekim? Ako hoće, pa ne, zato što je seo da razgovara. Nego zašto? Nego šta je prodao? Šta je izdao? Ne, ne, zato što, zato što kad kažete izdajnik, kad ja. Kažete da nije prava opozicija, dobio kaže? Je... Boško Obradović je pitao te lažne opozicije zato što je rekao da je imao konstruktivne razgovore sa Vučićem. Pa šta? A vi ste dobili taj epitet zato što se kaže da podržavate delimično politike koje sprovodi Aleksandar Vučić. Pa, da vam kažem nešto. Kažite. Znači, ja imam određenu političku ideju. I deo te ideje, recimo, moja ambicija da uprko svim nesporazumima i velikim razlikama koje postoje, mi budemo generacija koja će razgovarati jedna sa drugom. Oni su mene svi zajedno žigosali. Kao izdajnika. Ja nikad u skupštini... Na koga mislite? Pa svi. Mislim i Boško je bio u tom, u grupi tih ljudi. Ja nikad u životu, ok, to je moj krst i nosiš ga. Mm-hmm. Meni se ne dopada to što su oni uradili njemu. Nije on otišao na razgovore sa Vučićem pa rekao popili smo času viskija, u viskiju je bio led se utopio pa smo sad ok. Nije posle toga napravio koaliciju negde sa SNS. Šta je alternativa tome? Ja sam bio u bolnici kada je u prošle godine gladovao na stepenicama Skupštine. Meni je zbog toga bilo žao. Kao što osuđujem one incidente sa Rističevićem, sa Atlagićem, koji jednako govori o njemu i meni uvek. Nepodnošljivo, to normalno čovjek ne može da sluša, ali naša dužnost, po mojom mišljenju, bila sedi tu u Skupštini i trpi. Nek te šibaju rečima, mi nemamo pravo da se... Na drugačije ponašanje. Ne možemo mi da izađemo iz Skupštine ako Skupština ne valja. Moramo da je promenimo. Ali se meni ta jezik, to mi se ne dopada. I ja sam izdanik zbog čega? Što sam 99. godine bio na Gazimestanu. Što sam tada izveo kolonu, konvoj Srba, preslačili smo ranjene vojnike u civilno... Dobro, ali kad vam Boško Obradović kaže ako ste Srbin, jeste tako rekli? Ne mogu da razumem. Šta mu kažete? Okej, ne, šta je sad ja tu mogu? Ne može čovjek da razume, ne može da razume. Ja ne kažem, ja neću za njega da kažem da je fatalista i luda koji hoće ceo srpski narod da odvede u kopa na Kosovu polju u kosovskoj bici u kojoj ćemo svi nestati. Znam da ne može da razume. Mene po pravilu ne mogu da razume. Razumevanje stiže naknadno. Jeste, gledam ja paradu sada tih Miloševićevih hroničara, velikih branitelja Miloševića 20 godina posle ekstradicije Haškog tribunala. Gde su tada bili? Gde su bili u toj kući u kojoj se pucalo na sve strane, u kojoj je bilo pitanje kad će pasti njegova glava? Što oni nisu otišli? Što nisu okrenuli telefon i rekli, ljudi, stajte, dajte da razgovaram? Što nisu ko ljudi otišli pa sa njim razgovarali u zatvoru onako kako sam to učinio ja? Što on mene nikad nije napao? Što me oni napadaju 20 godina posle? Nama je Kosovo jeste deo, neraskidivi deo našeg identiteta. Ja sam na Kosovu proveo više vremena nego mnogi drugi opozicioni političari ili srpski nacoši iz vlasti zajedno. Dobro, ali šta i u tome pronalazim veliku inspiraciju. Dobro, za tu ali... našu tragediju i naš... Ali kosovski problem traži neku vrstu rešenja. Koji problem? Jer razumevanje kosovske istorije ili naš politički problem? Ako govori o političkom problemu... Ja sam, to sam rekao posljednji put u raspravi u Skupštini na koju deo opozicije nije hteo da dođe kad je Vučić bio. To je bilo pre dve godine. Najveći problem Srbije danas je tome što smo mi, što više nema prostora i vremena koje nam je potrebno da bi mi mogli da uradimo nešto što je bilo dobro za nas. Što smo taoci sveta. Što možda neko kaže pa bolje da se mlate na Balkanu nego da se mlate ovdje kod nas kod kuće. Što od Srbije traže da pristane na nešto na što ne može da pristane jedna normalna zemlja na svetu. Jel znate neku zemlju? Pa Hrvatska je tražila arbitražu za Piranski zaliv. Kamerom možete da ga prebacite. Ali čekajte, malo pre rekao Ognjen Pribičević, dakle, kada je bio ambasador u Nemačkoj, onda je rekao zašto mi ne rešimo naš problem kao Kipar. A oni su mu rekli nećete vi unositi svoje probleme u Evropsku uniju, nego ćete ih rešiti pre, pa ćete onda ući. Kako ćemo ući? Ako vi jeste za... Samo sekundu. Znači, ako vi jeste delimično, koliko ja razumem, za evropsku kuću, kako? Dakle, mi da rešimo probleme koji su oni napravili NATO bombardovanjem Srbije i Crne Gore, kršeći međunarodno pravo i čineći zločine nad srpskim narodom i državom.
Dakle, to je klasično zapadno licemerje i dvostruki standardi na koje smo mi navikli za ovih 30 godina. Ja mislim da vi niste u pravu u jednoj definiciji koju ste upotrebili da Čedomir Jovanović sledi politiku Aleksandra Vučića. Mislim da Aleksandar Vučić sledi politiku Čedomira Jovanovića. I da u tom smislu je prekršio sva svoja dosadašnja mnogobrojna predizborna obećanja i da sada pokušava neki način da se izvuče. Ovo što gledamo posljednjih nedelja, jedno pojačano srbovanje od strane predsjednika Srpske napredne stranke, govori da je on u nekoj klopci. Govori da, znate, kad počnete povišenu retoriku da imamo strane pritiske, da je država ugrožena, da nam je potrebno nacionalno jedinstvo, vi zapravo hoćete da kažete da je ugrožena vaša vlast i da vi tražite podršku vašoj vlasti. I to ne mogu da razumeju oni koji komentarišu moj odlazak na razgovor po pitanju Kosova i Metohije. Inače, ja nisam otišao kod Vučića, nego je Vučić došao na našu radnu grupu u Narodnoj skupštini koja se bavi poboljšanjem izbornih uslova. Ali znate šta oni komentarišu? Oni komentarišu veoma važnu stvar, a to je da ste vi legli na rudu. Ne što ste razgovarali, nego da ste vi legli na rudu. A odlično, ja bih volio da vidim te pametnjakoviće koji to kažu. Pa s tim pametnjakovićima ste, kako vi kažete, sarađivali. Pa ja nisam video da je to neko javno rekao, prva stvar. Drugo, izuzev neki zlonameni komentara na društvenim mrežama, ja nisam čuo nikoga koji je to javno rekao. Zato što to niko ne sme javno da kaže. A znate iz kog razloga? Zato što znaju da je Srpski pokret Dveri praktično dokazana najveća opozicija ovoj vlasti i u vreme Narodne skupštine i parlamentarno našeg rada i u vanparlamentarnim borbama i demonstracijama svih vrsta. I zato bih volio da vidim te junake sa Twittera i druge šta su oni uradili u borbi protiv ove vlasti. Dobro, i gde su oni bili na ulici kad je bilo najteže. Ne, samo da objasnim veoma važnu stvar. Ajde. Da ne bi više bilo to, da kažem, nejasnoće otkud mi tamo i šta smo mi tamo pričali i šta sam ja tamo rekao. Ajde. Dakle, prva stvar. Ja smete da pričate o tome šta je bilo tamo? Pa mogu da pričam, naravno, o onim stvarima o koje sam ja govorio i koje su za mene bitne. Ne mogu da pričam o onome što je predsednik govorio. Pa zato što niko nije sa tih sastanaka izašao i rekao bilo šta osim onih nekih opštih stvari. Naš je generalni dogovor na ovom dijalogu u Narodnoj skupštini da se ne iznose detalje sa tih razgovora dok ne dovršimo taj kompletan dogovor. Pa ćete prekršiti sad taj dogovor? U ovoj emisiji? Ne. Mogu da kažem samo naravno nekoliko osnovnih stvari, jer u tom smislu je sam Vučić rekao da on nema problem da se i u javnosti govori o onome što smo taj dan razgovarali, ali morate da razumete prvo kontekst. Ajde. Ja ne želim da odbijem razgovor o Kosovu i Metohiji, jer je Kosovo i Metohija naše najvažnije nacionalno i državno pitanje. Očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, poštovanje Ustava, rezolucije 1244 Saveta bezbednosti koji tretiraju Kosovo i Metohiju kao sastavni deo Srbije, to je valjda za svakog patriotu pitanje broj jedan. To ne znači da se ja u bilo čemu, kada je kosovska politika, slažem sa Aleksandrom Vučićem. Naprotiv, što sam ostalom rekao i u lice. Po svemu što su oni radili za ovih 9 godina vlasti, oni su za mene neka vrsta kapitulanske kosovske politike koja korak po korak ide ka priznanju lažne države Kosovo. Jeste to rekli, apsolutno. Šta vam je on rekao? I tu mislim, samo da vam dovršim, jer oko toga smo se sporečkali, tu mislim i na njihovo potpisivanje Briselskog i Vašingtonskog sporazuma, koje ja smatram antiustavnim, i tvrdim, odnosno izražavam svoje nepoverenje i sumnjičavost u ime brojne patriotske javnosti, da su oni spremni da potpišu priznanje lažne države Kosovo, ali da ne mogu od svojih velikih zapadnih prijatelja da dobiju bilo šta za uzvrat. A kako to, na osnovu čega to, šta vi znate što mi ne znamo možda i što vam na to ukazuje, jer mi nemamo nijedan razlog da ne verujemo kad neko kaže nikada neću potpisati nezavisnost Kosova jer to nije urađeno do sada. Zašto vi u to sumnjate? Pa ja sam otprilike to i rekao Vučiću, ja ti to ne verujem. A zašto mu ne verujete? Ne verujem ti zbog 9 godina prethodnih i kompletne kosovske politike koja je po meni bila upravo korak po korak ka tom priznanju. Šta je po mom dubokom uverenju? A šta on vama kaže? Aj, molim vas, hoću da mi ispričate. Šta vam kaže? On ponavlja papagajski da oni u mandatu njihove vlasti nikada neće priznati lažnu državu Kosovo. Dobro, i vi mu ne verujete? Ja onda kažem sledeće. Ajde. A da neće možda da se desi da vi dozvolite Kosovo ulazak u Ujedinjene nacije ili pravite nekakve modele međusobnog priznanja, a ovde pred javnošću marketinški ponavljate da nikada nećete priznati lažnu državu Kosovo, kao što ste ponavljali i do sada, iako ste potpisali Briselski i Vašingtonski sporazum, koji su apsolutno štetni za naše nacionalne i državne interese.
Dakle, naše nepoverenje proističe iz njihovog dosadašnjeg ponašanja. Pa za nije isti taj Vučić se zalagao za razgraničenje i podelu Kosova i Metohije? Može li da dođe do razgraničenja ako prvo ne priznate lažnu državu Kosova? Ne može. Dakle, on je bio spreman na priznanje. Pa da li se zalagao za razgraničenje? On je sa Tačijem crtao mape. Kako to znate? Evo, pitajte njega sledeći put kad budete imali priliku. Ja tvrdim odgovorno da je sa Tačijem crtao mape. Ne, ali kako to znate? I da su dogovorili bili razgraničenje. A dobro, ali kako to znate? Ali da to razgraničenje nije prošlo u Prištini. Dobro, ali to vas pitam. To je sad ovo, ja vam kažem, vi mi verujete, ja vam kažem, vi mi ne verujete. Dakle, kako to znate? To je moja politička procena, moje političko iskustvo i moje političke informacije. Dobro. Ja sam i na tom sastanku rekao i sad kažem. Oni u ovom trenutku... Dobro, a jeste vi njemu rekli što si crtao mape tad i tad? Naravno da jesam. Dakle, ja sam rekao još jednu važnu stvar. Da oni u ovom trenutku imaju na stolu Makronovu ponudu da potpišu priznanje lažne države Kosovo i da je jedini razlog zašto oni to ne čine taj što ne dobijaju ništa za uzvrat. Dakle, Vučić trguje Kosovo i Metohijom i to je za mene neprihvatljivo. Znači, on je spreman da potpiše. To je vaša politička procena. To je moja politička procena. Dobro. On je spreman da potpiše, ali traži nešto za uzvrat. Da bi mogao ovdje da izađe pred domaću javnost i da kaže, evo, ja sam za uzvrat dobio to i to. Oni mu trenutno ne daju ništa. I traže golo priznanje bez ikakvog, da kažem, za uzvrat po srpski narod i državu po vojnosti. To je vaša opet procena ili vam je to rekao Vučić? Ne, to je moja procena. To je vaša procena, dobro. I zato oni kao vlast sada srbuju dok ne dođe ponuda. Kad dođe ponuda, onda ćemo da vidimo da li će oni zaista biti za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije ili će trgovati Kosova i Metohije. A šta biste vi uradili da imate tu ponudu? Mislim, prosto, da li znate neki narod na svetu koji bi se odrekao dela svoje državne teritorije u miru? Ja ne znam nijedno. Išli biste u rat? Kakav rat? Gde vi vidite rat? Ma, pitam vas, pa dobro... Nema rata. Nego čega? Znači, trenutno imamo na stolu određene diplomatske pritiske na našu državu da mi priznamo jednu drugu albansku državu na Balkanu i da oni dobiju tu mogućnost da formiraju svoju drugu državu na Balkanu i da formiraju potom Veliku Albaniju. A sa druge strane, kada istim tim zapadnjacima pitate, a izvinite, a zašto Srbi u Bosni i Hercegovini nemaju pravo na svoju državu i na osamostaljenje i na prisjedinjenje Srbiji, oni će vam reći ne. Tu mora da bude jedinstvena, iako veštačka Bosna i Hercegovina. A ja onda pitam, izvinite, a po kojim standardima? Ali kad kažete drugu albansku Bosnu državu, na koga mislite tačno? Mislim, na Albaniju kao prvu albansku državu i sada nekakvu lažnu državu Kosovo koju oni hoće da naprave pravom državom. Znači, vi u stvari želite da Srbija, da u okviru Srbije bude druga albanska država, kako je vi zovete? Ne. Ne, ja želim da do toga ne dođe. Zapad pravi drugu, kao što je napravio prvu albansku državu koja nikada nije postojala. Pazite, Albanija nikada nije postojala. Dok je Zapad nije napravio. Bosna i Hercegovina nikada nije postojala. Pokušavam da vas... Da, dobro, pokušavam da vas razumem, ali samo mi objasnite kako treba da izgleda ceo taj proces ako se do rešenja dolazi mirnim putem. Pa evo ovako. Dakle... Ili mislite da se do rešenja ne dolazi mirnim putem? Apsolutno se do rešenja može doći mirnim putem ako su obe strane zainteresovane za to. Dakle, albanska nacionalna manjina koja živi na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije mora da ima sva prava koja su evropski i svetski standard, kao što sve druge nacionalne manjine u Srbiji to imaju. Ali moraju da priznaju da im je matična država Srbija. I što je tu sporno? Oni žive u Srbiji vekovima. I šta, zašto sad odjednom separatizam, zašto odjednom terorizam, zašto odjednom formiranje druge albanske države? I ko to podržava? Ko su ti koji stoje iza albanskog terorizma? Da li je to normalno da stoje iza albanskog terorizma? I zašto nisu stali na stranu svojih istorijskih saveznika iz vremena Prvog i Drugog svjetskog rata, a to je nesumnjivo Srbija? Kad to kažem, pitam to i Veliku Britaniju, pitam to i Sjedinjene Američke Države, pitam to i Francusku. Dakle, koja je logika zapadnih zemalja da ne budu na strani svojih istorijskih saveznika Srbije, već na strani jedne terorističke organizacije kakva je nesumnjivo bila OVK. Rekao je Kutlešić. Kako smo došli do toga? Kako? Rekao je Kutlešić kako smo do toga došli. Kako? Da možda našem nekom greškom? Pa naravno. A koja je to naša greška? Ta što nismo im dozvolili da nas okupiraju. Nismo potpisali dokumente koje oni traže. Ko da nas okupira? Rekao je, čovjek je napisao... Pa čovjek je napisao... knjigu o tome, učestvuje u pregovorima u Rambujevu. Rekao je kako smo došli do toga. Kako smo došli do toga da teroristička organizacija UČK postane osnovodilačka vojska albanskog naroda sa Kosova. Koje smo dogovore prekršili, koje smo
nerazumne poteze povukli. Nisu to bile jedine greške u Miloševićevoj epohi, ali što se Kosova tiče, vrlo jasno da je leto 98. godine zapravo pokrenulo proces kosovske nezavisnosti. Kako bi druge države reagovale na pojavljivanje terorizma na njihovoj teritoriji? Tako što... Pregovarale bi sa teroristima? Tako što bi se... Niko nije tražio da se pregovara sa teroristima, ali isto tako ne možete da se ponašate na kako smo se mi ponašali, a ponašali smo se neodgovorno prema građanima Srbije koji su na tom Kosovu živeli. Najveće žrtve u tom trenutku su bili Albanci, nakon toga je stradao naš narod i to nije ni prvi ni poslednji put. Kao što smo se izabrali metod odbrane koji nas je doveo do toga da nema razlike u statusu Knina i Prištine što se tiče srpskog naroda ni tamo, ni na jednom ni na drugom, u jednom ni drugom gradu Srba više nema. Kao što ih nema ni u Mostaru Boško, kao što ih nema ni u Sarajevu. Nije tačno, pre svega Srba ima i u Mostaru i u Kninu. Pa nema ih. Ima ih i tekako. Nema, veruj mi da ih nema. Veruj mi da ih nema. Imaju dve prosvetne zajednice, imaju dve kulturne zajednice prosveta, nema ih. Nema ih. Ima onog jednog koji je dao većinu HDZ-u u Mostaru da bi na snazi ostao bulevar Mileta Budaka, a ne bulevar Alekse Šantića. Od Srba ima ona saborna crkva koja se podiže prilozima koji stižu odavde između ostalog i izdajnik Vučić šalje pare. Nema ih, Boško. Voleo bi da ih ima. Nema ih ni u Sarajevu. Ima šaka naroda. Imamo našeg nesrećnog protu Vanju Jovanovića sa porodicom koji je primer celom Sarajevu. Ali ga je naša crkva zaboravila. U najtežim porodicama. Pa znam da ne, u najtežim porodicama. Ja bih želeo da je to tako, ali ih nema, Boško. Ko kad kaže Vučić nema u Kosovu polju, oni kažu ima 48. Eto, ima 48, ali nema. Ni u Prištini, u kojoj smo davno odlazili. Davno. Meni je, nisam srećan zbog toga. Naravno, kad govorimo o tom svetu, nema tu puno sentimenta, nema tu puno razumevanja, nema onog... A šta je tvoja ideja? Da savijemo kičmu, da pristanemo na svaku njihovu ucenu, da pristanemo da smo genocidan narod, da smo mi krivi za sve zločine, da smo mi krivi za raspad Jugoslavije, da smo mi krivi za sve. Ima li nešto da se kaže u odbranu ovoga naroda? Ima li da odgovara neko drugi koji je recimo učinio genocid u Drugom svetskom ratu? Čekaj, jel tačio u zatvoru? Je li u zatvoru godinu dana već? Hoćeš da pričamo o Haškom tribunalu i njihovim presudama? Čekaj, stani, izvi, neću da pričam. A gde je Gotovina, gde je Haradinaj, gde je Naser Orić? Jer u zatvoru... Pa nije niko od njih u zatvoru. Čekaj, je li tači u zatvoru? Čoveče, bit će pušten kao i svi ovi drugi koji su pušteni umeđu vremena. Stani, Boško. Jesu pušteni Gotovina, Naser Orić i Haradinaj? Stani, Boško. Jesu ili nisu, odgovorim prosto pitanje. Da li su Gotovina, Naser Orić i Haradinaj pušteni? Da li su u pitanju zločinci? Da ili ne? Ja. Tvoje mišljenje. Političko, pravno, kako hoćeš, istorijsko. Apsolutno, apsolutno da. Da li su Gotovina, Naser Orić i Haradinaj ratni zločinci? Apsolutno nije sporno da su u zoni odgovornosti za koju... A zašto nisu u zatvoru, ako su ratni zločinci? Sud je donao presude. Šta dalje pričam? Sud je donao, u slučaju Haradinaja nema svedoka, pobijeni su. Šta dalje da pričam? Ko ih je pobio? I šta ćemo sad? Ti fini teroristi koji sad hoće državu, jel? Za koga su fini? Pa ne znam za koga su, za tebe. Čim su imali legitimno pravo da, ne znam, mi smo nešto pogrešili. Zašto je za mene fin neko takav? Pa ne znam. Ja sam, da ti kažem, ja sam bio vojnik ove zemlje gotovo dve godine. Zato što imam stalno utisak... Zašto, Boško? Dobro, a šta misliš zašto ljudi tebe doživljavaju tako? A koji ljudi? Zato što neprestano imaju utisak da si ti više na strani naših neprijatelja nego na strani sopstvene države. A nije zato nego zašto se pizde busaju u grudi ceo život, a kad treba tamo neko taj narod da sačuva, nema ga nigde. Nema nigde. Jesam ja nekad govorio o Karadžiću Mladiću onako kako govorio Milošević? Jesam ja rekao nekad za Karadžića ta budaletina, ta ekoholičar, taj kockar, ta bitanga? Jesam ja izdajnik ili Jovica Stanišić? Kom će sutra izreći presudu u Hagu pa treba da padem na kolena? Jer on saradnik CIA ili ja? To je dobro pitanje. Pa ne, nije dobro, to se zna. To je odlično pitanje. Jer mene brani američka ambasada u Beogradu kada me linču ili brani njih u Hagu. Satrali smo narod, Boško, tako. Nisam ja srećan zbog toga što se desilo. 99. godine ja nisam bežao. Nisam ja taj narod uveo u to. Kaže Kutlešić da je napravljen dogovor. Da policija može da interveniše, da sprovodi antiterorističke akcije, ali, Boško, ne mogu škorpioni. Ne mogu škorpioni. Ne mogu da uđu u podiju pa da popiju 30 ljudi. I tebe bi sutra tako, isto. Baš njih briga da li su to Albanci ili Srbi. Krenuli u pljačku, u zulum, u ludilo. Ako mogu ti odgovoriti. Obesnili. A onda,
onda sve to, onda sve to baca potpuno drugo svetlo i nema, ne može se plaća jednim okom. Ne možemo mi da plaćemo srpsku suzu da pustimo, a da nemamo drugu za ono zlo koje je dole ostalo. To nije, u našem narodu ima mnogo toga lošeg. Ti to vrlo dobro znaš. Nismo mi anđeli, anđeli su negde drugdje. Mi posle ovog života idemo gore na sud, jel tako, pa kaže ti u pakao, ti u raj. Nema srpskog raja i srpskog pakla, nego smo svi u istom kazanu. Ali šta vam, Boško, nije jasno? Šta vam nije jasno u ovome što... Znači, nas su neodgovorni ljudi. Ja gledam ovih poslednjih nekoliko dana. Te velike srpske heroje. Na koga misli? Patriote, koji sada onako paradiraju po televizijama. A na koga misli? Pa govore kako je najveća nacionalna izdaja ekstradicija Miloševića Hagu. Kako je to, ne znam. Čekajte, taj Haški tribunal su oni priznali. Potpisali sporazum. Ko to priča? Slali, najbliži Miloševićevi saradnici. Ko su ti ljudi? Funkcioneri SPS-a. Gde? Bivši funkcioneri SPS-a. Ko su ti ljudi? Imaju li ime i prezime? Imaju ime i prezime. Pa ko su ti ljudi? Apsolutno mi nije problem. Kažite vam. Mrkonjica sam gledao juče, jedu sam gledao Vučelića. Njih sam gledao. Pa dobro, s Mrkonjićem ste sedeli ovde u studio i isto ste pričali, ne slažete se i u redu je da se svi ne slažete. Jovana, nema tu dobro ili loše. Ja nisam za njega rekao da je luda koji hoće da satre srpski narod. Ja samo hoću mi kažem šta sam ja to izdao. Šta sam ja to izdao? Jer ja živim u ovoj zemlji. Jesam pobegao kad su drugi napravili ratove. Jesam dezertirao. Dajte da ga čujemo. Jer nisam dobro video. Pa nisam mogao da se borim. Jer sam sedeo u kabinetu u Beogradu. Šta hoćete? Da ne možemo, taj narod, slika naše agonije i propasti, je ta nesrećna žena iz Đakovice. To je poraz ove zemlje. Nekad je, dizali su srpsku zastavu na Belu kuću. Jedan jedini put u istoriji. Kako smo došli do toga? Neću da... Znači, to nije srpski narod ceo. Za mene je srpski narod i Đoković, koji juče okače na Instagram Srbi, srećan vam Vidovdan. Ali Vidovdan je poseban u toga što se valjda tog dana najbolje vidi. A nemojte da gledamo jednim okom. Vidovdan je praznik ove zemlje, znate od kada? Od 2001. godine. Odlukom izdajničke vlade Zorana Đinđića. Ja sam taj zakon predložio u Skupštinu Srbije 2001. godine. Znamo to. Jako dobro znamo. Ajde samo da Boško kaže što ima. To je ta žena. Videli ste ovo. Da, video sam, naravno. Naslovna strana Blica. I o tome treba da se razgovara. Slaži se, sedne pa se razgovara u Skupštini. Pa kaže, dajte neki plan. Ja jesam rekao. Dobro, ali niste u Skupštini, ni vi, ni gospodin. Pa nema veze, pa kažeš da ja ne govorim o sebi. Pa dobro znam, ali u Skupštini ne može da se razgovarati. Neka razgovaraju mimo Skupštine. Nek se pozovu pa sednu pa razgovaraju. Dobro, čekajte da kaže Boško Obradović. Pre svega što se tiče Zorana Đinđića, koji je isto tako podržavao Republiku Srpsku i posjećivao Radovana Karadžića i Ratka Mladića na Palama, da ne zaboravimo i taj detalj, koji se zalagao za ujedinjenje Srbije, Republike Srpske i Crne Gore, što svi naslednici Zorana Đinđića pokušavaju da negde sklone u neki čošek da se to ne zna. Odlično, ja sam nastavljač Zorana Đinđića iz 1992. godine. Ali desio se nešto umeđu vremena. A vi koji ste se odrekli tih ideja... Nikad nisu to bile moje ideje. Odlično, onda smo se razumeli. Evo samo da dovršim ovu važniju priču. Ovo je bila mala digresija sam. Dakle, zašto smo mi u svoje vreme doživjeli trenutke da recimo na Beloj kući se podiže srpska zastava ili kad Amerikanci dočekuju Svetog vladiku Nikolaja u Njujorku, poklanjaju mu crkvu, pevaju srpsku himnu ili na drugi način su bili uvaženi Nikola Tesla ili Mihajlo Pupin i drugi srpski velikani i srpska vojska i srpska država tvoga vremena. Zato što je to bila druga država. To je bila pre svega kraljevina i to je bila država koja je držala do tradicionalnih hrišćanskih i demokratskih vrednosti. Ne zaboravimo da smo mi 1944. na petu napravili jedan ozbiljan istorijski diskontinuitet dolaskom komunista na vlast, da su ovde posečeni svi temelji te stare srpske državnosti i kraljevine i da su ti komunisti 1990. na jedan put postali nacionalisti, ne znajući ništa o patriotizmu, o veri, o crkvi, o bilo čemu. I onda su se oni proglasili za nekakve velike patriote i počeli da se busaju u velika patriotska prsa, zapravo prazna, da bi sačuvali svoju komunističku i neokomunističku vlast. Dakle, da se razumemo, ja nemam nikakve veze sa Slobodanom Miloševićem. Ja sam bio ogorčeni politički protivnik i pre Čedomira Jovanovića. Među osnivačima sam i ja i drugi osnivač Dveri, Branimir Nešić, studentski protesta 95. 96. do 96. 97.
Dakle, prije nego što se tamo pridružio gospodin Čedomir Jovanović, koji su nastali inače na mom matičnom filološkom i susednom filozofskom fakultetu, a ne na fakultetu dramskih umetnosti. Dakle, važna stvar, mi imamo problem sa nasljeđem komunizma, avnojevskim granicama koje su raspisane veštački od strane tadašnje terorističke organizacije koja se zvala Komunistička partija Jugoslavije, uz pomoć istih vajnih zapadnih saveznika koji su instalirali Broza ovde na vlast, umjesto da podrže svoje saveznike uličene u Jugoslovenskoj vojsci u otadžbini generalu Draži Mihajloviću i našoj, naravno, kraljevskom domu. Dakle, isti ti zapadni saveznici koji su nas bombardovali i 1944. podsjetit ću vas, kao saveznici tada, pa onda i 1995. u Republici Srpskoj, pa 1999. na Kosovo i Metohiji, odnosno u čitavoj Srbiji i Crnoj Gori, su doveli ovde komuniste, a komunisti potom presvučeni u nacionaliste 90-ih vodili nekakve ratove u dogovoru njihovih službi, njihovih mafija na prostorima bivše Jugoslavije. Dakle, ja to ne priznajem za patriotizam. Da se odmah razumemo. I ne prihvatam na srpsku. Ne prihvatam. Ti nešto ne priznaješ, ali... Samo ovako. Znači, ne dozvoljavam da se za srpski patriotizam i srpsko rodoljublje identifikuju Bulajićevski četnici koje je komunistička filmska industrija napravila i potom proizvodila na ratištima. Dakle, to za mene nije patriotizam, da se razumemo. Kao što učiniti bilo kakav zločin u ratu nikada nije bila karakteristika srpskog hrišćanskog vojnika. Nikada. Do 90. godine. A jeste čitao pismo Dimitrija Tucovića napisano prvog jutra posle one prve noći kad je 1912. godine sa bataljonom srpske vojske ušao u Prizren? Jesi pročitao to pismo Dimitrija Tucovića? Dakle, ja te samo molim. U kom on kaže, jadni moj narode, kako ćeš sam sa sobom, a tek kako ćeš sa nesrećnim albanskim narodom na ovom našem svetom Kosovu? Dobro, posle onog što smo te noći radili u Prizrenu. Samo ti molim da ne izjednašavaš Miloševićevo vreme sa srpskim patriotizmom. To je neokomunizam, lažni patriotizam i udbaška demokratija u kojoj je svako od tih političkih stranaka imao svoju pozorišnu ulogu. Ti si sa dramskih umetnosti i možeš tačno da znaš i da objasniš bolje od mene kako je udba ovde formirala političke stranke i lidere i kako do dana današnjeg ovde tajna policija utiče na politiku u Srbiji. Ma ovde, da ti kažem, na politiku u Srbiji utiče... Dakle, to nema veze sa srpskim patriotizmom. Nema veze sa našim hrišćanskim moralnim likom. Nema veze sa našom vojničkom častom. Utiče genetsko licemerje koje je utemeljeno, duboko utemeljeno u našem narodu. U našem komunizmu. U elitama. U našim komunističkim elitama. Pa da ti kažem, eto sad, ok, prošlo je 30 godina, sad možemo da pričamo i o deci komunizma. Sad možemo da pričamo o deci komunizma. O velikoj neodgovornosti. Za mene je uvek na prvom mestu budućnost naše dece. Ja ne želim da ona posreću po teretom koji su mi nasledili od generacije naših roditelja. Između ostalog, ja ne želim... E, izvini, ali samo te pitam jednu važnu stvar. Ti kažeš da treba da odgovaraju svi oni koji su činili zločine u ime srpskog naroda. Nisu ime srpskog naroda činili. Nisu ime srpskog naroda činili. U ime neke ideologije... Pa nisu, Boško, činili. Boško, da ti kažem... Samo ti postavim pitanje do kraja. Da ti kažem, poslednji put na tu temu neću više. Ja sam bio vojnik, Boško. 1991. i 1992. godine, kada je Ratko Mladić bio komandant Kninskog korpusa, mi smo otišli na položaj kraj Šibenika. Moja jedinica iz Divulja otišla na položaj kraj Šibenika. Pa smo onda išli ka Zadru, gde je bio aerodrom Zemunik. Da sad više ne objašnjam. Zaleđe je Knin. Zaleđe je Knin. Moja jedinica nije nosila vojne oznake. Nismo nikakve oznake na sebi nosili, jer nismo znali jedna strana ulice je srpska, druga je hrvatska, mi smo bili vojska koja nije išla u zulum po kućama. Da ne bi plašili ljude, mi nismo imali oznake na sebi. Zaštitili smo jedne i druge od ludila, i sa jedne i sa druge strane. Tada je još bio ZNG, nije bilo hrvatske vojske. U jednom trenutku smo morali da krenemo za Knin, pa nam je vojna policija rekla: stavite petokrake, nemoj slučajno da vas neko vidi u garnizonu bez petokrake, doće Mladić da šamara. I šta ste vi uradili? O tome ti pričam. Pa nama nije morao niko govoriti, to je bila uniforma jugoslovenske rase. Ali nešto drugo hoću ti kažem. Ali zašto se ti nikada ne ugradiš od zločina iz Drugog svjetskog rata, od komunističkih zločina, od svega onoga... A čekajte, Boško, a baš me interesuje. Tu se ne traži da raščistimo sa prošlošću, traži se samo 90-ih da raščistimo. Ne govorim o tome, Boško. Što ne da ne raščistimo sa tom prošlošću? Čoveče, možemo o tome htjeli uzivati. Ja mislim da Srbi svoje žrtve i tu našu tragediju, istorijsku
Nema takve, ja ne znam sa čim možemo tu našu muku da uporedimo. Mi smo narod koji je završio u izbjeglištvu, i kralj, i vlada, i skupština, i vojska, i sirotinja, sve je otišlo iz zemlje. Znači, nema to, taj drugi svjetski rat, ostradanje, pa moja majka je jasenovačko dete, moji su, njeni roditelji, braća, moja pola moje porodice pobijeno na sajmištu, druga polovina u Jasenovcu. A Boško, ja mislim da ja njih poštujem. Tako što ne želim da dozvolim i neću da ćutim pred onima koji oni što su uradili stavljaju znake jednakosti, brišu tu veliku razliku između tog našeg naroda, mučenika, koji je stradao zbog svoje vere, zbog svoje nacije, zbog porekla, u tom ludilu rata i ono što se posle toga desilo. Neću da, nikad neću pristati na Mladićevu rečenicu, ovo mi osveta za bunu na Dahije. Kad po Srebrenici ide tamo. Zamisli. Ti njih poštoješ tako što ne dozvoliš da se tvom narodu više ikada desi genocid. Pa ne dozvoljavam. Kako ja to dozvoljavam? To je tvoj zadatak kao srpskog političara. Kako ja to dozvoljavam? Ja ga čuvam. A ne da ideš u susret željama nekih drugih koji žele da ostvare svoju državnost koju nikada nisu imali na teritorijama srpskog naroda. Boško, evo za ovim stolom ovde nas. Izvini, koja država slaže država Kosovo? Koja Bosna i Hercegovina? Koje su to države? Izvini, Boško. Dakle, na teritoriji našeg naroda neko će pravi državnost i ti ćeš da budeš na toj strani. Ne, Boško, na teritoriji naš narod je živeo i sa drugim narodima. Mi smo živjeli Kosovo. Pa srpska država se na Kosovo vratila 912. godine, je li tako? Zbog čega? Otišli smo na Kosovo, pa da se vratimo sad 300-400 godina unazad. Pa što smo bili odsutni to vreme? Boško, postali smo podunavski narod, preselili smo se Kosova, narod koji je ostao tamo da živi. Mi smo se na Kosovo vratili. Bili tamo 80 godina. Često grešili. Neki su, puno toga je urađeno. Kosovo se razvilo, ta sredina je neuporediva sa onim, ako se gleda kakva je bila nekada. Integrisalo se u većoj meri, ali smo grešili, Boško. Samo mi smo grešili. Ne kažem da smo samo mi. Kako nikako ne pomenuš druge, uvijek pomenuš samo nas. Pa Boško, ja u svom narodu govorim. A da li nisi objektivan onda? Jesam objektivan. A nisi objektivan. A dobro će ti kažu da je grešio ko? Mahmud Bakali, grešio je. I? Sada ću sada. Ne samo da su grešili, nego su prokarivali narodu. Da je grešio Haradinaj, grešio je. Dobro, ali grešio, tači, grešio je. Ali kako se pomaže? Ali koja odgovornost je, šta će se doneti? Kako se njoj pomaže? Evo, recimo, da uzmemo tu situaciju, da se vi ne slažete politički. Šta se radi sa ovom ženom? Pa evo, Čedomir Jovanović pozove svoje prijatelje sa Zapada i iz moćnih zapadnih nevladinih organizacija i pita ih, izvinite gospodo sa Zapada, kako je moguće u 21. veku da 12 albanskih nevladinih organizacija traži da jedina Srpkinja u Đakovici mora da napusti taj grad? A šta vi radite kao predstavnik političke partije Dveri? Pustite Čedomira Jovanovića. Šta vi radite? Što je jedina? Je li zbog Čedomira, je li zbog mene? Pa nije zbog mene i zbog tebe, ali je zbog tvojih zapadnih prijatelja. Čekajte, stanite. Ovo što nije tema Čedomir Jovanović. Su oni okupirali Kosovo Metohiju? Šta radite vi u slučaju... Koji su to moji prijatelji koji su bombardovali? Pa ne znam, onda reci, onda ih se odrekni. Reci da ti nisu prijatelji. Čega da se odrekne? Pa zapadni prijatelji. Ja sam obavezan prema Srbiji, nemam ni prema kome drugom. Odlično, to pozdravljam. Boško, nisam ja saradnik CIA. Ja to nisam rekao. Ja sam rekao da u zapadu vidiš prijatelja. Vidim. Pa ja ne vidim. Jer za tog zapada, vidim, jer je tamo i Dositej našao prijatelja u ovoj zemlji. Vidim. Ja želim da opet na Beloj kući bude srpska zastava. Meni je drago kad čujem da je Čikago proklazio Vidovdan praznikom tog grada. Drago mi je. Vidim prijatelje. Vidim i neprijatelje. Vidim nesporazume. Ali moramo da rešavamo to. Ali srpski narod zaslužio mnogo više od tog proglašenja u gradu Čikago. Ali samo imam jedno pitanje. Ja vidim u Albancima priliku da mi budemo živjeti. Šta je zaslužio general Dražo Mihajlović koji je spasio 500 savezničkih američkih pilota? Šta se radi sa ovom ženom? A zašto nikada nije njemu podignu spomenik u Washingtonu? Šta se radi? Šta se radi da se pomogne ovoj ženi? Dakle, vi ste za... Sve što država može da uradi da bi se pomogao. Evo, vi ste opozicija i vi imate neku moć, je li tako? I pročitali ste danas ovo na naslovnoj... A mnogo manju nego vlast, apsolutno. To je obaveza vlasti da rešava takva pitanja. A da, ali što ne uzmete da pokažete svima nama sada? Zašto ne rešite problem ovaj? Kako, Jovana? Pa ne znam, pa evo, pa dobro, ali zato pa pustite me da kaže čovek. Znači, hoću da mi kažete kako se rešava problem konkretno ove žene. Znate, konkretan slučaj. Kosovo je srce Srbije. Svi smo tu za naš narod sa Kosova. Kako ste vi tu za ovu ženu? Kao Dveri. Dakle, mi kao javnost pre svega, to je ono što možemo u ovom trenutku, a mi kao srpski pokret Dveri možemo samo da apelujemo na državu da preuzme odgovornost za njenu sudbinu.
To ne može opozicija, to mora država. Dakle, država ima sve diplomatske metode ovoga sveta do Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da ukaže na njen problem. A da vidimo onda ko su nam istinski saveznici, a ko nam nisu saveznici. Jer oni koji dignu glas u njenu zaštitu su naši saveznici. Razumem, ali vi kao opozicija ne možete ništa da uradite za ovu ženu. Pa mi možemo možda na ličnom nivou da odemo da je posjetimo, da je obiđemo, da je pomognemo. Pa zašto da ne, naravno. To je recimo prva stvar koja mi je pala na pamet. Ne, pa dobro. I to je prirodna stvar. Dobro, pa kad ćete da idete? Ali ono što ne možemo, ono što može država. Ne, a to znači da njen slučaj podigne na najviši mogući nivo svetske diplomatije. I da kaže, gospodo, u 21. veku, vi koji ste nas učili demokratiji i ljudskim pravima, vi koji ste nas zbog toga bombardovali, zašto ne možete zaštiti jednu ženu koja je poslednja srpskinja u Đakovici? Dakle, borimo se za Kosovo. Dakle, vi koji vodite tu vrstu politike o kojoj smo pričali do sada, pa vi treba da znate da se to dešava dole. Naravno. A šta je alternativa? Da odustanemo od borbe za Kosovo? Ne, pitam vas šta radimo. Da predamo naše teritorije, da se povučemo. A šta radimo osim što pričamo na televiziji? Jer me razumete? Jovana. Ja vas opet podsjećam da je odgovornost na vlastima. Dobro, slušaj. A opozicija i njaša uloga je kritika vlasti i da objasnimo šta bismo mi uradili da smo njihovi. Dobro, vi ste vlast. Evo. Sam rekao. Ajmo, vi ste vlast. Imate pravo da tražite specijalnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dobro. I da tražite podršku da se ovo pitanje reši. Imate priliku da se obratite svim drugim međunarodnim institucijama koje su odgovorne za to što se ovo dešava. Ali ne možeš da tražiš da Savet bezbednosti donese odluku o Đakovici, a da kažeš baš mi briga za neke druge odluke koje ste vi doneli. Ja ću da prihvatam one odluke koje meni ne odgovaraju, a one koje mi ne odgovaraju, ne mislim tebi lično, nego ono iz nekog ne odgovaraju, baš mi briga za to, to onda neću. Pa ako je Savet bezbednosti mesto koje donosi neke odluke, ja isto mislim da jeste. Ja ne bih povlačio iz Saveta bezbednosti kosovski problem u Brisel. Koga je povukao? Tu se slažemo. Boško, koga je povukao? Pa bivše vlasti, vaši bivši stranački drugari. Čekaj, koji moj? Vuk Jeremić nikad nije bio moj stranački drugar. A Boris Tadić jeste, koliko znam. Pa on mi izbacio iz stranke. Kad ste posle pravili koaliciju. Ali vaši drugari, ne moji. To sam teo da ti kažem. Dobro, ne, ali... Ne radi se opšte, ja ti nešto, ja hoću još drugo. To su uradili ljudi koji danas Žigošu Vučića da je izdajnik. Koji, recimo, kao i ti za mene, kažu da sam izdajnik. Znaš šta je problem sa Đakovicom? Zašto postoji samo jedna osoba u Đakovici? Ta žena, jedina Srpkinja. Zašto je to tako? Svrlo jednostavno razloga, zato što su Srbi protirani sa prostora Kosova i Metohije, što je 250.000 Srba interno raseljeno ulaskom NATO pakta i terorističkim OVK. Ali i u Peći imaš neku zajednicu Srba. Pa i u Kosovu polju imaš 50 Srba. Čekaj, treba da zaboravimo taj progon Srba sa Kosova i Metohije. Ne, ne treba, ne, hoću ti kažem istinu. I da zaboravimo onaj iz 45. progon možda. Kada su komunisti zabranili Srbima se vrate na Kosova i Metohije. Boško, hoću ti kažem zašto je ta žena sama, jedna jedina Srpkinja u Đakovici. Da, ali nekako uvijek zaboraviš odgovornost oni koji su okupirali Kosovo i Metohiju. Boško, nisam ti rekao. Kosovo i Metohija pod okupacijom. A čoveče, nisam ti rekao, ne dozvoljaš mi da ti kažem. Evo, izvoli. Zato što su najgori među nama. Najgori. Bivši komunisti? Ne. Kriminalci, banda, lopuže, ološ. Kao paravojna jedinica. Su ušli u tu Đakovicu. 24. marta. A ti reče da su njihove vođe bili agenti CIA. Čekaj. Čija je onda odgovornost? Da nije onda to odgovornost CIA? Čekaj, mogu ti završiti? I oni koji su u našem narodu radili za CIA? Mogu ti završiti, Boško? Kao i u Srebrenici. Oni koji su bijali u Srebrenici, a radili za francusku obaveštenu službu. Boško, mogu da ti završim? Pa hoću ti kažem, pogledaj malo pozadinu. Ti ostalo vučeš na našu odgovornost. Boško, nećeš da mi dozvoliš da ti kažem. Gde je odgovornost stranih obaveštenih službi u svim tim zločinima? U koji? Evo, pa jesi sam pomenuo Jovicu Stanišića kao agenta CIA? Ako je neko nekog negde poslao... On je tada bio smenjen. Dobro, a je li bio smenjen u Srebrenici? Pa kako dobro? Je li bio smenjen u Srebrenici? Bio je, tad je bio smenjen, a ti govori za Đakovicu. Mogu ti završiti? Ti kažeš što je to mesto tako tragično? Uvek izbjegavaš odgovornost tvojih zapadnih prijatelja, izbjegavaš odgovornost stranih obavestanih službi, izbjegavaš odgovornost bivših komunista, izbjegavaš odgovornost zločinaca iz redova drugih naroda. Dakle, previše si neobjektivan. Jedinu odgovornost pronalaziš u našem narodu. Ja priznajem da i mi imamo deo odgovornosti. Pa jeste pitao za Đakovicu? A ne možemo biti jedini. Pa čovječe, ti jasno nešto. Ljudi su proterani iz Đakovice. A ne, da ti kažem. Ljudi su spasavali svoju glavu. Posle 3 meseca ludila, divljanja,
Pa seti se onog divnog... NATO bombi, čijeg divljanja? Seti se onog divnog čoveka Keljmendija iz Prištine. Divan čovek. Vodio je odbor za zaštitu ljudskih prava. Nije bio ni UČK po volji. Divan. Došli mu to jutro u kuću. Izveli njega dva sina, zaklali ih na parkingu ispred zgrade. Ko? Pa ti kreteni. Pa ajmo da, ali, ti zločinci. Ajmo da pa evo, pa hapšeni su, neki su osuđeni, drugi su umrli u Argentini. Ne, svi su izvučeni. Pa nisu, svi kao Boško, nemoj da pričaš. Znači, to što se dešava danas na Kosovu je posljedica strašnih grešaka, ne samo srpskih, i međunarodne zajednice, i albanske zajednice. Ja sam u Prištini 2005. godine rekao, nemojte prema Srbima danas da se ponašate kao što su Srbi prema vama juče. To nas nigde neće odvesti. To nas nigde neće odvesti. Ja ne odobravam to, meni je žao, ja se protiv toga borim. Ja se protiv toga borim. Ali tako što ti kažem, kada će Srbi biti na Kosovu zaštićeni? Kad u ime njihovog mira glasno progovori albanska zajednica iz Srbije. Ko je brani? Pa da ti kažem nešto, postoji veliko nepoverenje. Postoji veliko nepoverenje. Oni gledaju, pa gledaju mene, gledaju tebe, gledaju nešto drugo, pa gledaju one ljude dole na Gazimestanu, pa kažu, jesu ovi Srbi opet krenuli kao 80-ih? Pa gledam, ba nije tako, stani, čekaj, pa gledaju tenkove, pa gledaju vežbe, pa se plaše rata, pa onda kada, smeta ti jaka Srbija, ne smetam, jebe. Znači, sve zajedno, Boško, to je jedna konfuzija i mi moramo da budemo pažljivi, pažljivi, da sačuvamo sve to. Samo da ne bude opet na našu štetu. A da ti kažem nešto, ja isto to želim, da ne bude na našu štetu. Ali da ne bi bilo na našu štetu, mi moramo da se menjamo. Mi nema više Clintona, nema Madeleine Albright, nema Wesley Clarka. Promenili se. Ali posle Clintona bio Bush, pa posle Busha bio Obama, pa posle Obame bio Trump, pa posle Trumpa došao sada Biden. Znači opet stara priča. Pa ne, da ti kažem, nije Boško, ovo je 2021. Nema stare priče. Da li opet iste odluke Bidena kojom se zabranjuje da bilo ko sme da dovede u pitanje genocid u Srebrenici? Pa da ti kažem, Boško... Šta to znači? Boško, to je njegova odluka. Pa dobro, super. Mi možemo. Znači, stara američka administracija se vraća. Ne, da ti kažem, Boško, mi možemo da se ponašamo i drugačije. Mi ali, nemoj da, ali to ima svoju cenu. I tu cenu plaćaju nevini ljudi. Plaćaju naša deca. Sa albanskim narodom moramo da nađemo taj kompromis. Moramo da prepoznamo u njima i da vidimo ono dobro. Sad si već počeo pričaš kao Vučić. Šta je kompromis? Ja sam da priznamo lažnu državu Kosovo. Ja sam rekao davno. Ja sam rekao davno. Boško, jedini u toj skupštini imam plan koji sam napisao 2005. godine i danas stoji na kolu. Da li je kompromis priznanje nezavisnosti Kosova? Jeste, da. Kompromis je priznavanje kosovske države kao države srpskog i albanskog naroda sa autonomijom apsolutnom za imovinu Srpske pravoslavne crkve i sa paketom jasnih... A to nije kompromis, to je predaja dela tvoje državne teritorije. To je kršenje Ustava Republike Srbije. To je kršenje rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Stanje, Boško. To je izdaja naših nacionalnih državnih interesa. Boško, tome se narod izjasni. I posle kažeš tome zovu izdajnik. Boško, tome se narod izjasni. O čemu da? O tome. Hajmo. A nije branje, nije odbrana Kosova, odeš, doneseš kamen iz parka i kažeš evo ovaj kamen zemlje Srbije sa Kosova. Hajmo na referendum o tom tvom predlogu. A evo, a raspišite ga. Hajmo odmah. Pa da se konačno vidi šta Srbi misle o tvojoj politici. Pa šta će da se vidi? I Vučićevoj politici, koji je nasledio tvoju politiku. Pa šta će da se vidi? Pa vidjet će se. Pa ja sam gledao to. Vidio sam juče. Ali kad su onog priveli jednog nesrećnika, što viče operisan sam, je li tako? Pa gde su divi junaci što zovi samo zovi, svi će sokolovi? Pa što neko nije skočio? Što ih nisu 10 priveli? Kao i Marka Đurića. Šta je alternativa? Da ne idemo na Gazimestan, da nas ne bi maltretirali. Šta je tvoj predlog? Da ne idemo na Gazimestan, da nas ne bi maltretirali. Boško, treba hladna pamet. A to, odeš na Gazimestan, pa Vidovdan, pa srpska se truba sa Kosova čuje, a monahinju neko pretresa. Pa samo jedan to video. A drugi pevali. Pa nije odricanje od dela svoje državne teritorije hladna pamet. Ja ti ne govorim o odricanju. To je kršenje Ustava i izdaja. Ja ti ne govorim o odricanju. Pa, da, ja govoriš o priznanju lažne države Kosova. Ja ti govorim o spasavanju, kao države srpskog naroda. Tako. Hvala. To je moj odgovor na pitanje, nemaš ništa. Da, ja imam to. I mir sa Albancima. Mir, konačni mir. A ne može bude mir unutar države Srbije? Ne može da bude mir unutar države Srbije. Zbog koga? Zato što ne možemo da živimo ni sami sa sobom. A zbog koga ne može bude mir? Pa jel tebe žigošu kao izdajnika? Kako će te koni da prođu u toj državi?
Ja, koliko znam, većina Albanaca je veoma zadovoljna kako je živjela unutar države Srbije, a nezadovoljna kako sad živi pod njihovim teroristima. Ne, Boško, imaš problem. Jeste, mnogo su zadovoljni. E, pa to je... Možeš da se raspitaš. Pošto često ideš u Prištinu, raspitaj se kod starih albanskih porodica da li su bolje živjeli pod srpskom upravom ili pod upravom njihovih kriminalaca koji su trenutno na vlasti. Oni govore o Jugoslaviji. Dobro, a to je bila srpska uprava, nije bila jugoslovenska. Bila je, nije bila srpska uprava. Bili su neki srpski kadrovi. A, bilo je nešto malo, dakle, ali nije bilo. Živjeli su mnogo bolje i mirnije i beričetnije, da se tako izrazim, dok je država Srbija imala punu nadležnost nad Kosovo i Metohijom. Hvala vam. Nego što dive danas kada samo vlada kriminal, trgovina ljudima i oružje i sve drugo. Da, nažalost sam ja imala i malo pitanja o budućnosti, ali nismo mnogo... Pa ovo jeste pitanje o budućnosti. Pa dobro, ali dosta ste bili u istoriji. Pa nisam uopšte, pa što je tema, ne budu pričati onda o Kosovu uopšte, pošto ne znaš šta sad. Ja sve vreme govorim daj da to rešimo, daj da nešto presečemo. Razumem, ne, Kosovo, ne mislim na Kosovo, mislim na drugi svetski rat i na komuniste i na sve što je Boško uveo kao tema, ali u svakom slučaju mnogo vam hvala što ste došli i bit će prilike još da pričamo nove teme. Htela sam samo da vas pitam... Hvala vam na mogućnosti da se razgovara. Da, i samo sam htela da vas pitam za kraj. Jovana, ovakvi razgovori, ovo u Srbiji ne postoji. Ja mu nisam rekao da je lopov. Ne, već za to što ga u meni kaže, izdajnik, ne mislim... Pa rekao vam vama da ste izdajnik, šta ne... Pa dobro, ne mislim da... Ako kažeš to i to i uradiš to i to, onda se to zove to i to. Strašno nedostaje ovom društvu jedan razuman, normalan razgovor. Jedan, pa koliko god da traje. I mi smo do 2012. godine, ja sam isto, ja se i danas ponašam kao i tada, Skupština Srbije donosila gotovo jednoglasno odluke o Kosovu. Bez obzira da li to predlažu Tadić ili Koštunica, uvek se podrazumevalo da će i DSS, i DS, i radikali, odnosno SNS, podržati tu politiku. Oko toga se razgovaralo u Skupštini. Ja se sećam, dolazio je Tadić, dolazio je Koštunica, dolazio Nikolić, bio sam ja, sedi, onda se nešto kaže... Dobro, razgovara se opet o Kosovu, koliko ja razumem. Ne, nešto drugo hoće kažem. Od 2012. godine. Dobro. I to neću pred tim da guram glavu u pesak. Jedna endemska nesposobnost najvećeg dela opozicije je pomislila da u kosovskom problemu može da pronađe efikasno sredstvo za rušenje Vučića sa vlasti. Čekaj, sad je kriva opozicija što je vlast uništila sve medije, uništila parlamentarizam, uništila demokratiju, uništila izbore. Izvini. Pa ti nisi... Zašto nema dijaloga? Zbog opozicije ili zbog vlast? Pa da ti kažem nešto. Pa nema, ni u tvojom slučaju nema dijaloga. Proglasi to odmah za izdajnika. Dobro. Ali je to dijalog. Ti kažem, ko je ukinuo dijalog u našem društvu? Izvini, Boško, nešto drugo hoću ti kažem. Ja govorim o opoziciji. Nismo ti ja ukinuli dijalog i nije Jovana, nego vlast. Ja ti govorim o opoziciji. Pa ne samo vlast. I on je dolazio u Skupštinu 2019. da govori o Kosovu. Da, kad smo svi bojkotovali rad. Ko je bojkotovo Jeremić koji u Skupštini nije, bojkotovo Đilas koji u Skupštini nije, vratio se Đorđe Vukadinović na tu sednicu, ti nisi došao. Skupštinu su bojkotovali oni koji u njoj nisu. A onda kad si ti štrajkovao u glađu, oni su dolazili jednom dnevno da te obiđu i da se sa tom uslikaju. I usput onako stvaraju sliku i ovo je odlepio. Jel grešim? Mislim da si ovoga puta potpuno pravo. A na kraju svega toga ti si rekao, čekaj, stani, pa čemu ovo vodi? Pa ćemo na kraju ti i ja da postavimo najveći neprijatelji u svojim životima. Ili Đilas, ili Jeremić, ili... To je posljedica čitavog niza pogrešnih odluka od 2012. godine. Kad hoćeš sa nekim da razgovaraš, ne ideš na ferku, nego dođeš pred Skupštinu, održiš konferenciju za novinare, pošto nisi u Skupštini, boriš se da uđeš u Skupštinu. Nisu dobri uslovi. Kažeš, narode, rukama i nogama ću se boriti. Jedan ako bude unutra. To je taj, jedan će biti grlat, neće im dati mira. Mnogo vam hvala, kraj. A ne da odvedeš Srbe, vratiš Srbe na ulicu, pa sad rešavajte na ulici sudbinu države, a kad odeš na razgovore, onda si izdajnik. A sa kim pričaš, sa Tačije? Pa ne, pričaš sa predsjednikom Srbije. To ludilo. Mnogo vam hvala. Ako ste slobodni... Na kraju smo se složili. Ako ste slobodni sutra u isto vreme, čekam vas, pošto nema kraja ovom razgovoru vašem. Prihvatam. Da, ali hvala vam u svakom slučaju što ste došli. Idemo...